Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu u radu naše produkcije. Možete nas podržati simboličnom donacijom ili kupovinom naših proizvoda na sajtu balkaninfo.rs. Poštovani gledalci, gledate intervju produkcije Balkan Info, ja sam Aleksandar Pavković. Naša današnja gošća je gospođa Biljana Đorović, novinarka i inforatnica. Gospođo Đorović, hvala vam što ste naša gošća. Hvala vam na pozivu i drago mi je da evo pri kraju ove kalendarske godine imamo priliku da govorimo o onim temama koje mislim da su od najvećeg značaja za našu budućnost. Da, 2021. godina je godina u kojoj se obeležavalo 8 decenija stradanja srpskog naroda, pa eto između ostalog da kažemo nešto o tome što mi možda nismo na pravi način dostojni, ako smem to da kažem, dostojni naših predaka, obzirom na to koliko nam je svest o tim našim stradanjima na niskom nivou, ali jeste ta godina bila godina kada je izašao i film, kažemo, Dara iz Jasenovca, koji je naišao na veliki odjek u javnosti, ali kao da se sve svelo samo na gledanje filma. Pa eto, da vas pitam, dakle, kako je po vama to obeleženo i naravno da kažemo institucionalno, ako narod već nije ispratio, da li država ispratila? To je jako dobro pitanje koje ste postavili i ono bi trebalo zaista da zanima sve naše gledaoce, a posebno one mlađe gledaoce koji nisu imali prilike da osete taj istorijski događaj kao značajan, da ga tako dožive, budući da je pitanje žrtava naših srpskih institucionalno na svetskom planu potpuno stavljeno u rang bezvrednih žrtava. Po onoj definiciji koju je veoma dobro u teoriju uveo profesor dr. Edward Herman. Profesor dr. Edward Herman je to nazvao politikom genocida. To je čovek koji je prvi, inače je reč o jednom izuzetnom profesoru koji je predavao i bio je počasni doktor, odnosno bio je emeritus Wharton škole, to je Ivy Liga u Americi, znači liga najprestižnijih univerziteta. I on je to u svojoj teoriji nazvao politikom genocida. Govorit ćemo o politici genocida i kako se ona zapravo kontinuirano održava tokom ove zapadne ekspanzionističke istorije koja je obeležena tim procesom. U tom procesu ono čemu je srpski narod izložen je nešto najmonstruoznije. Vi imate proces u kome žrtve, narod žrtva, treba da postane narod genocidan. I to takvom igrom u kojoj argumentacija uopšte više ne igra nikakvu ulogu. Ne igra ulogu ni postojeća teorija, ni definicije, ni ništa. Ono što je bilo jako potresno, to je činjenica da ni 14. decembra, ni 23. decembra Narodna skupština Srbije nije stavila, odnosno glasanjem, nije stavila na dnevni red skupštine rezoluciju o genocidu nad srpskim narodom u NDH, kao što nisu hteli da omoguće izgradnju memorijalnog centra u spomen srpskim žrtvama. Taj zahtev su podnela tri udruženja, jedno je udruženje preživelih logoraša Jasenovca, drugo je Subnor i treće je udruženje logoraša svih logora. I sama činjenica da skupština to nije htela da stavi na svoj dnevni red, 30 poslanika koji su glasali za, zlatnim slovima treba da budu obeležena pod tim
eto i po tom činu, ali ostali zaista zaslužuju da budu podvrgnuti osudi celokupne srpske javnosti, rekla bih i svetske, i o tome se radi. Znači, sama Skupština Srbije, kao ispostava novog globalnog poretka, a kao što je i prethodna bila, znači u SFRJ, takođe ispostava istog tog poretka, makoliko on delovao autonoman, znači govorimo o titoističkom periodu, kada doduše nisu mogli da negiraju broj žrtava, pa je zvanična historiografija, ako se sećate, ili ne znam da li je u vreme kad ste vi istoriju imali kao predmet i dalje ta cifra bila u opticaju od 700.000 žrtava, jer je bilo i suviše mnogo živih svedoka. Ali ono što su uradili dugački prsti Vatikana i što su uradili dugački prsti Vatikana i u samoj Jugoslaviji je neprekidno uklanjanje tragova. I setimo se da je prvo što je uradio Dodik kada je došao na čelo Republike Srpske, predao je svu dokumentaciju Jasenovca, iz Jasenovca, jer se ona tu nalazila, kao što se i sada jedan veliki deo, najveći stratišta, nalazi u Republici Srpskoj. Ali tu nemamo forenziku, tu nisu potrebni dokazi, a Bastašić koji se nalazi na, jedan izvanredan istraživač koji se nalazi na čelu udruženja Jadovno, koje se bavi upravo popisivanjem broja žrtava na tom prostoru, on je govorio da u jednoj od mojih emisija pre nekoliko godina da se ubrzano čiste jame po Hrvatskoj i da se ti ostaci pakuju u neke crne vreće i odnose kamionima. Znači, čišćenje. A ovo najgore što se može dogoditi je da u državi koju nazivate svojom državom, dakle, odakle su po nacionalnom poreklu te žrtve, da se ogluši, ali je zato, ako se sećate, u martu 2010. tadašnja Narodna skupština, koja je bila u različitom sastavu, posle debate koja je bila moguća zahvaljujući upornosti nekih opozicionih poslanika, koje je tada još uvek bilo, onda se usvojila deklaracija o Srebrenici uz obećanje da će se glasati deklaracija u spomen srpskim žrtvama. Ali od toga nema ništa. Za to vreme vidimo da se filmovi poput Quo Vadisa ide ovenčavaju evropskim nagradama, očekujem da će tu doći i nominacije za Oscara i sam Oscar, što pokazuje koliko je bitno da se od srpskog naroda napravi ta crna legenda koja je već uspešno davno urađena u vezi sa Inkama i Aztecima, o čemu ću nešto reći. Da. Samo da vas pitam ovo, kad pominjete Quo Vadisa Ida, kako komentarišete učešće Srba, odnosno srpskih glumaca u tom projektu? Pa kako komentarišem učešće Srba u ovom projektu rastakanja i razaranja potpunog Srbije? Srbi su prošli kroz jedan, i o tome ćemo govoriti, kroz jedan proces demontaže naroda. Taj narod je demontiran, država je demontirana. O tome je, rekla bih, o tom duhu koji stoji iza toga, najbolje je govorio Milo Lompar u svojoj knjizi Duh samoporicanja. To je knjiga koja jedina osvetljava na taj dubinski način kako je taj duh samoporicanja uopšte i moguć, ali to se dogodilo. Evo i vi ste pravili intervjue sa našim ljudima koji su pripadnici, odnosno potomci pripadnika političke emigracije i naše emigracije. Isto je bila komunistička politika kao i politika Ante Starčević. Pokrstiti, doduše ovde sve pokrstiti, prevesti ih u komunizam, to je isto neka vrsta pokrštavanja. Da, to su govorile i žrtve Jasenovca, koje smo takođe intervjuisali u dva navrata. Isto su govorili da se u SFRJ
o tome ćutalo, iako su oni, eto, hvala Bogu, i dalje živi. Ćutalo se i ne samo to. Vi ako pogledate šta se radilo, jer najvažnije je delovati slikom i delovati kroz kulturu, oni to znaju, znači potrebno je promeniti svest. I ako se sećate, ne samo da su izjednačene ustaše i četnici, nego su svi filmovi, nema filmova o ustašama, ali četnici su tu sa svojim crnim bradama, sa ta uopšte propaganda koja je sprovođena u Jugoslaviji bila je vrhunska. Pa ste odmah na početku, da bi se delovalo na mase, na narod, jel, u Jugoslaviji, Tito pojavljivo u svojoj beloj uniformi, on je bio vrhovni maršal i onda sa zlatnim kićankama i pored su često postavljene fotografije naših sveštenika, naših tih popova u crnim mantijama, kao neki antipod, evo ovo je svetlo, a ovo je mrak. Da. Ja samo hoću da kažem... Ali Tito je živeo na dvoru, što je interesantno. Pa, da. Eto tako, pazite, da. Znači, kontrola percepcije, da. Kontrola percepcije je mehanizam kojim se ovaj svet usmerava. To je nešto što funkcioniše besprekorno. Znači, imate dva procesa. Jedan je formatizacija percepcije, drugi je logistika percepcije. To su termini koji je... koje je veoma važno dobro poznavati, jer su veoma moćni, budući da je percepcija složena psihička funkcija, pri čemu vi vršite povezivanje prošlosti, sadašnjosti i budućnosti. Znači, to je percepcija. Način na koji sagledavate tok događaja. I kada krenu sa kontrolom percepcije, vi onda imate brisanje, zatamnjivanje, pravljenje crnih rupa. I to se proizvodi, naravno, u delovanjem na čovekove psihičke funkcije koje omogućavaju njemu snalaženje u samom svetu. I na taj način kontrola percepcije u komunizmu je bila ključna za ono što je cilj novog svetskog poretka, to je uništenje Srba. Zašto je njima cilj uništenje Srba? Delimično možemo da odgonetnemo i kada razgovaramo sa tim ljudima koji su prezervirali to srpstvo. Ja sam imala sreću da takve ljude upoznajem, a vidim i vi se time bavite. I vi kada razgovarate sa tim ljudima, to su ljudi nekako druge vrste. I takvi ljudi je trebalo da budu uništeni. I kada pogledate, znači šta mi nazivamo oslobođenjem, posle svih tih pokolja i ustaških jama, i onoga što se dešavalo u samoj Srbiji. Vi imate dolazak partizana i sada je to, vi ste to razrađivali u svojim emisijama, pa samo da konstatujemo. Znači, jednom takođe rukom koja je vođena, znači koja je vodila i upravljala tim događajima. I naravno, kominternovska šapa je tu bila od velikog značaja i svi njihovi planovi su bili smanjenje i uništenje Srba. Nisu oni, oni su tu bili itekako jedna od vodećih snaga te ideje u to vreme. I mi imamo dolazak ljudi, znači sve uz pratnju sovjetskih tenkova, sa spiskovima i da nije bilo Srđana Cvetkovića koji je osvetlao, naravno ima ih još kao što je i profesor Milošković i da sada ne nabrajam, da ne izostavim nekog. Ali to su takođe sve profesori i istoričari pod jednom šljivom. Jer ja smatram da je sada to vreme kad smo mi Srbi pravi svi pod jednom šljivom. Nema tu šta da se priča, to je pod jednom šljivom. I ogroman je jaz između onih koji stoje pod tom šljivom i onih koji su izvan te šljive. To nije pad, to je sunovrat u bezdan. I Srđan Cvetković je uradio i magistarski rad i doktorsku disertaciju i zaista napravio jednu
i izuzetno značajnu izložbu o komunističkim zločinima u različitim periodima. I ta izložba je bila u Istorijskom muzeju, izvanredno dobro i posećena. I ti zločini, dakle, to što je radio, to je suva historiografija. Znači, to su čak, mislim da je najveći broj podataka iz samih arhiva državnih. Znači, ono što su oni zabeležili. I on je radio intervjue takođe sa ljudima koji su iz tih porodica ili preživeli i tako. I to je izuzetno značajan rad. A da nije bilo njega, pa da li bi mi i dalje se, druže Tito, mi ti se kunemo, što se i sada u stvari medijski propagira tim serijama, pre svega u Jovanki Broz, to su moćna sredstva za kontrolu percepcije. Sećate se, najbolji primjer, dok duše vi ste mlađi, ali kod nas, moja generacija, najbolji je primjer holivudskih filmova o Indijancima. Niko nije želao da bude Indijanac. Da, da, ti westerni su čitava jedna, da kažemo, kako kažemo, kao jedno sredstvo u stvari prekrajanja istorije i pozicioniranje došljaka na jednu stranu na kojoj oni nisu, a to je strana dobra. Oni su došli, okupirali tu zemlju. Da, govorit ćemo još o tome, ali to vam je, znači, cela filmska produkcija u vreme komunističke Jugoslavije. Profesor Bataković je beležio koliko je takvih filmova bilo i šta se dešavalo uopšte sa zaista potpunim prikrajanjem istorije, jer ono što su radili četnički pripadnici četničkog pokreta u prepakovano i prodato kao otpisani, prle i tihi. Znači, to su njihove operacije bile. Bataković govori o tome. Onda je nabrajao tu filmove, te filmografije koje je kako predstavila, znači, jugoslovenski pokret u otadžbini. Mi imamo jedan strašan lom, znači imamo, da li je to bilo pravo ili lažno, obraćanje kralja Petra. Imamo taj lom koji nastaje zbog svega toga. Treba zaista čitati memoare Milana Gavrilovića o tom radu te jugoslovenske vojske u otadžbini. Ja sam sa njegovom ćerkom Kosarom Gavrilović napravila ciklus na Radio Beogradu 2, Istorija kao misterija. I taj ciklus razgovora će biti sada objavljen u formi knjige i u njemu ćemo objaviti moje razgovore sa Milojem Stevanovićem, sa grešnim Milojem, i ta knjiga će s jednim, će, rekla bih, s punim pravom nositi naziv Zdogovor. A Miloje Stevanović je autor rečnika Dragačeva i taj rečnik Dragačeva je rađen i trebalo je da bude objavljen kao rečnik Srpske akademije nauka i umetnosti, dijalektološki rečnik. Međutim, eksperti sa instituta se nisu slagali u vezi sa, ja mislim, nekih 200 reči, pa je Miloje nije hteo da odustane od govora predaka svojih, jer je on to svojim učima slušao, nije se slagao sa njima u toj lingvističkoj oceni. I onda je objavio sada i već i drugo izdanje tog rečnika. Ali, taj rečnik sadrži jednu reč koja se zove zdogovor. A to vam je bila jedna moralna kategorija, ta reč, jer je Miloje to tako i napisao. Kaže, kad naši Dragačevci, nije im potreban ni pečat, ni potpis, ni overa u sudu, nego je potreban zdogovor. I kada daš reč, kaže, to je kao kad eksterću prijaš, zabodeš u most. E, zato se ta knjiga i zove Zdogovor, jer je i Kosara Gavrilović bila pripadnica te naše emigracije, jedna sjajna žena koja je tako zračila tim svojstvima. E, to su ta svojstva srpskog naroda, koje danas u nekim tragovima možemo pronaći kod nekih Srba. Ali ja bih se zadržala malo na ovom dramatičnom događaju u Skupštini, koji smatram skandaloznim, i zbog koga je Stefan Karganović napisao
tri sada već teksta u okviru Archibald Rice, instituta Archibald Rice, prvi nosovi naslov, umesto Isaio, likuj Ante Paveliću. I on se tu zalaže da se iskoristi kada su u pitanju oni koji su, dakle, sada već opet ubili te žrtve. Nepriznavanje žrtava nije ništa drugo nego njihovo ponovno ubijanje. Da li bi tako jermenski narod ikada uradio? Da li bi tako jevrejski narod ikada uradio? Da li bi bilo ko je takve stvari doživao kao narod, to dozvolio? I Karganović se zalaže da se nad tim pripadnicima skupštine, poslanicima koji nisu hteli da daju svoj glas za ovu najvažniju stvar, jer ljudi ne shvataju uopšte koliko je to važno, koliko je važan taj odnos to poštovanje žrtve. Ni on smatra da se nad ovim ljudima treba da primeni drevni institut damnatio memorie, večna kazna i žigosanje, a uz doživotnu tamnicu to bi značilo brisanje svakog traga i pomena nevaljalaca na čelu sa srpskim Herostratom kome slepo služe. I svih istorijskih anala i knjiga nacionalnih života zabrani pominjanje u bilo kom obliku pod pretnjom drakonske kazne. A kada je u međuvremenu odbijen i ovo uvođenje na dnevni red stavljanje, pazite, nije to ni bilo glasanje, nego da se na dnevni red stavi rezolucija o genocidu nad srpskim narodom u NDH i ostalih naroda. I zaista gledati najstariju poslanicu, najstarijeg i poslanika, znači najstariju ženu u Skupštini Srbije, Smilju Tišmu, koja ima sada 92 godine, i slušati njen govor i ostati na to, to može samo da se dogodi u Srbiji. Ja ne znam koliko su ljudi uopšte u prilici da u tom medijskom spektru koji vodi medijski rat protiv nas i sprovode kontrolu uma, uopšte mogu da dođu do ove informacije, pa ću ja da im pročitam jedan deo, ako se slažete. Ja sam Smilja Tišma, preživjela dete logoraš Jasenovca, osnivač udruženja logoraša Jasenovca, najstariji poslanik ovog saziva Narodne skupštine Republike Srbije. Molim predsednika za dopunu dnevnog reda tačkom koju smo čekali 80 godina, to je predlog rezolucije o ustaškom genocidu nad Srbima, Jevrejima i Romima od 1941. do 1945. Imam moralno pravo da kažem da je donošenjem deklaracije o zločinu u Srebrenici 2011. godine srpski narod ukazao poštovanje prema drugim žrtvama i prema svim osim prema svojim, jer 80 godina nijedno srpsko rukovodstvo nije uspelo da osudi genocid u NDH nad Srbima, Jevrejima i Romima. Koliko puta bi trebalo da se donese deklaracija o Srebrenici da bi se donela rezolucija o genocidu u Jasenovcu, Jadovnu, Koprivnici, Danici, Sisku, širom NDH? U NDH brutalno je ubijeno 74.000 dece. To je genocid. Samo u Jasenovcu zaklano i brutalno umoreno cijanidom, izmoreno glađu 20.000 dece. To je genocid. Ja sam bila samo dete i bila sam već logoraš. I to samo zato što sam Srpkinja, i ja i cela moja familija, i to je genocid. Logoraši su bili i u pelenama i fetuse su iz utroba majki vadili. To su radile ustaše i to je genocid. Od 1941. do 1945. stradalo je u NDH oko 1.000.000 ljudi, žena i dece, samo zato što su bili Srbi i to je genocid. Predsednik Hrvatske, Milanović, pre neki dan reče da Jasenovac i Srebrenica nisu isto i da bi, ako bi se to izjednačilo, onda trebalo u pravnoj nauci sačiniti novi naziv za genocid. Ja sam pravnik, ja to znam. A Bakir Izetbegović reče neki dan da bi u Bosni trebalo zabraniti negiranje zločina u Jasenovcu.
Dakle, političarima u regionu je jasno da je u NDH i Jasenovcu učinjen genocid, a samo Srbi nisu u stanju da donesu rezoluciju i osude genocid nad svojim narodom. Čitav život sam se borila da se prizna taj i takav strašni genocid u Jasenovcu u NDH, koji je opisan i konvencijom o genocidu u Ujedinjenim nacijama 9. decembra 1948. I Smilja je Tišma imala jedan kačket, imala je bedž i jednu kecelju kojom je slikovito oslikala taj svoj zahtev i rekla je: danas nosim bedž na kome piše 80 godina genocida u Jasenovcu, u NDH. Zar treba da vas molim, da vas molim da osudite genocid nad sopstvenim narodom? Treba da se stidimo Seni jasenovačkih mučenika. Danas glasajte po svojoj savesti za dopunu dnevnog reda da bismo usvojili rezoluciju i izvršili taj moralni istorijski čin. Jer Srbi nisu genocidan narod. A vi nemojte zbog mene da to činite, već činite to zbog svoje dece i budućnosti na Balkanu, jer brutalno su ubijana deca u Jasenovcu i NDH i to je genocid. Kad kažem, kolege poslanici, to je genocid i rezolucija je državno pitanje od najvećeg značaja za srpski narod i njegovu budućnost. Afrikanka, sudija iz Zambije, Nijamba u Hagu je rekla da zločin u jednoj opštini, u Srebrenici, taj dan kada nije ubijeno ni jedno dete, ni jedna žena, ni starac, ne može biti genocid. I taj njen govor možete čuti na YouTube-u, postavljanje, i to ne od strane nikakvih institucija, već od strane osoba koje smatraju da je ovo što se dešava u vezi sa tim, sa tom činjenicom, da Skupština Srbije, i time se jasno pokazalo, kao i ovim zakonskim odredbama koje se usvajaju, da to nije nikakva Skupština Srbije, da ona ne može da predstavlja nikakav srpski narod, ni njegove interese, već da slepo sledi diktat njihovih nalogodavaca, a u stvari genocidalista i psihopata koji uništavaju celo čovečanstvo i čitav svet. I to rade bez ikakvog obaziranja na bilo šta i cilj im je da unište čovečanstvo. I uopšte to i ne kriju. I javno o tome govore. I zašto im je potrebno da unište srpski narod? Verujem jednim delom i zato što je iz osvete. Zato što smo mi, a evo i sada smo, i u ovom ratu koji je otpočeo protiv čovečanstva, bili prvi na udaru. Znači da ta gospoda, psihopate, i te kako imaju znanja. Imaju znanja o tom, o toj suštini srpskog naroda i žele da to iskorene, da istrebe. Da više ne postoji, ali jednim delom, kažem, i iz osvete. I nema sumnje da je ovo osveta. Ali je potpuno monstruozno sedeti i gledati kako je nemoguće u Srbiji usvojiti rezoluciju o genocidu nad Srbima. To je potpuno neverovatno. A o tome da postoji i da svi znaju, znači tome je govorio i profesor Darko Tanasković, kaže, dokumenta ima, oni ih slanjaju, ali ih ima sasvim dovoljno. Da. I sve to zna. Znači, to je politika genocida, jer su vam potrebne vredne i bezvredne žrtve. Da. A kada govorimo o tome, znači, koliko je to važno, moramo da imamo u vidu činjenicu da je sklopljen sporazum o vojnoj saradnji i obuci koju će držati hrvatski vojni oficiri i hrvatske odbrambene snage, a kome? Pa Šiptarima. Znači, sprema se nova oluja, a što ne bi? Kada, jel da? Pa i to će dobiti svoju prohodnost u ovim političkim institucijama. Znači, fantastično je
koliko je važno ovo pitanje, ali naše ljude to ne dotiče, jer se kod nas posle 2000. godine kao srpska muzika isključivo sluša hrvatska muzika. Evo, napravite sami evidenciju da. Šta se sluša pa evo, na tim radijima. Da, vi kad prođete hrvatskom slušajući radio, nećete čuti ni jednu nehrvatsku pesmu na hrvatskim radiostanicama. A ovde kod nas teško da ćete čuti neku, da kažemo, srpsku u, ajde da kažemo, možda svaka treća je srpska. Pa to su prvo uradili. Znači, šta su uradili? Okupirali su medije odmah, sve medije su okupirali i pretvorili ih u svoje. I, znači, one koje su oni privatizovali, pod kojim parolama, to sam Bog zna. Šta je značila ta tranzicija? Iz čega, u što se taj svet zaista promenio? Ali, vi ste, ali ušli su i u muzej genocida. Odmah, odmah ušao je Žarko Korać. U muzej genocida i sve uzeli i pokupili. Odmah su upali na izložbu fotografija Isakovićke u Muzeju savremenih umetnosti je bila ta njena izložba fotografija iz NDH, logoraša i tih zastrašujućih prizora. Ušli su i rekli su joj, skloni ovo đubre odavde. Znači, nemojmo mi da se pravimo naivnim, pa njima i odmah su krenuli šta? Da kroje crnu legendu o Srebrenici, koja ne može da bude genocid, pa makar joj jedino, ne znam šta da izmišljaju i nakače na sve to, što će verovatno i raditi. Da. Jer evo sad ću, hoćete nešto da me pitate? Da, samo sam teo da vas pitam ovo, da, sve u stvari što vi kažete, krenulo te poruke na radiju, koje u stvari u ime kralja Petra, svi misle da je kralj Petar pročitao kapetan korvete Jakov Jovović, inače brat Blagoja Jovovića. I smatra se da je to u stvari ta neka engleska podvala koja je tada počela da se realizuje ka potpunom uništenju srpskog naroda. Ono što nije završeno po njima u Prvom svetskom ratu da se prebacilo, pa i nije ni u drugom u tom momentu, nego hajde da i posle rata da se nastavi uništenje srpskog naroda kroz socijalizam koji bi se uveo samo, da kažemo, u istočnoj Evropi, a najviše u Rusiji i u Srbiji, odnosno Jugoslaviji. Vi ste potpuno u pravu. Znači, to je bila ta ogromna zavera protiv srpskog naroda. I kada čitate te dnevničke zapisi Milana Gavrilovića, to je jedna od tih knjiga koje ja zovem savršenim knjigama. Jer ona je jako jezgrovita, nije preduga, a iz te knjige sve možete da vidite kako šta je prolazila ta naša delegata, naši tamo članovi te vlade, kroz šta su prolazili. I kada su dolazile informacije, prvo je Srpska pravoslavna crkva poslala svog delegata da saopšti o zverstvima, o zločinu, o genocidu nad Srbima. Hrvati su rekli, to je velikoj srpske propagande, ali jako dobro imenuje, naročito u toj knjizi koji sada razgovora koja treba da izađe sa Kosarom Gavrilović, sve te engleske poslanike koji su naravno stajali iza svih tih odluka Hrvata i koji su u drugom pokušaju, kada je predstavnik Srpske seljačke stranke, odnosno Jugoslovenske zemljoradničke stranke, koji je na čijem je čelu bio Milan Gavrilović, kada je on došao, njega su prvo stavili u karantin. Nisu hteli da ga izvuku iz karantina. A kada se to dogodilo, Milan Gavrilović je rekao, ja u Jovanoviću i tom engleskom nekom političaru s kojim su oni tu, ja sad ne mogu se setim njegovog imena, on je rekao, kaže, ja odmah napuštam, dajem ostavku, neću više u ovome da učestvujem. I onda je Jovanović rekao, ja dajem ostavku i tako je delegat uspeo njegov da donese taj izveštaj. A Hrvati su, uopšte ih nije zanimalo. I pregovarajući tada sa Srbima oko tog rasporeda, jel da, Republika, tražili su više nego što su dobili u okviru Banovine Hrvatske, to su dobili sve. Mislim što ni bi mogli ni da sanjaju nikada u istoriji da nisu to zasnovali na našim pobedama. I taj glavni u vladi,
Hrvat je rekao, ma mi možemo tražiti i mjesec ako nam se prohte. I tako je, to je traženje mjeseca. I fantastično je ovaj... Da, pa sećamo se i Banovine Hrvatske kada je stvorena 39. da je dobila Baranju, dobila je Dubrovnik, dobila je deo današnje Republike Srpske, Bosne i Hercegovine i tako dalje. Neke regije koje nikada nije zapravo nije nikada imala Hrvatska. Nije imala, niti bi mogla da ih ima. A znači, ono što se desilo u vreme te titoističke Jugoslavije, koja je u stvari tamnica i grobnica srpskog bića, tu smo naravno mi dobili pokrajine koje su dobile ingerencije republika, dobili smo Gole otoke, to isto bilo samo za srpske komuniste, znači kada su proterali one, sve koji su nosili naočare, da tako kažem. A pomenula sam gospodina Stefana Karganovića, on je američki advokat, ali našeg porekla, i on je osnivač nevladine organizacije Istorijski projekat Srebrenica i tu je svakako moja preporuka da te knjige svako ima u svojoj biblioteci, jer to je jedna ogromna analiza. Tu je objavljena i knjiga istraživačke grupe Edvarda Hermana, tu su svi izveštaji generala sa terena, tu su procene rada Haškog tribunala i veoma je važno i pravno tumačiti i definiciju genocida kojim raspolaže jedan inkvizicijski sud kakav je Haški tribunal, jer je ovde trebalo izvršiti takav hokus pokus preparandus da od onog što se desilo tada u julu 1995. pretvore tom svojom politikom genocida Srbe u genocidne ubice. I gospodin Stefan Karganović je bio kao dete i kasnije kao mladić i student u kontaktu i u intelektualnim vezama sa našim predstavnicima političke emigracije i sa Miloradom Draškovićem i sa Olgom Luković Pijanović i sa Dragišom Kašikovićem, koga je UDBA ubila, i to je bilo prvo ubistvo naše političke emigracije u Americi. Do tada su se ta ubistva dešavala na prostoru Evrope. A on je dobro ocenio, i naročito sa profesorom Lazom Kostićem, koji je u Švajcarskoj živao i autor je, o kome malo ko u Srbiji zna, a koji je autor preko 60 studija, između ostalih, on je prvi pisao o upravo genocidu u NDH na jedan pravi način, govoreći ne, da ne može se to vezivati za ustaše, da to ima svoje značenje u odnosu na hrvatski narod i na ono što je njegova ideologija. Dakle, mi to nemamo. Tito je izbacio Jovanovića, mi nismo mogli da čitamo Nikolaja Velimirovića. Znači, šta mi imamo? Sad ću ja vama, vašim slušocima, vi to znate, ali da, one koje ne znaju, vaši gledalci, sve se sprovelo tu na osnovu jedne strategije, koja je u osnovi kominternovska strategija, i kako se sprovodi demontaža naroda? Kako je Srbija demontirana? Srbi. Prvo se sprovodi ta ideološka subverzija. Znači, mi smo imali nametanje, jel da, o čemu smo pričali tih 50 godina? Socijalizam, pa se onda oko toga, pa da li država u socijalizmu jača ili umire, kada ćemo ući u komunizam, pa onda sve te fabrike koje su napravljene, pa onda radnička svest, radnička klasa, radnička partija, Ouri, ne znam šta je sve tu bilo, svi smo mi jedna armija, i kad je došlo ovako pucno neko prstom, sve se to raspalo i sada mi nemamo ni jednu fabriku, ništa ne proizvodimo da je srpsko, čak nemamo ni naše čačke, mi jednostavno ne proizvodimo ništa, izgubili smo stara znanja koje smo imali i koja će nam sada biti u ovom periodu koji nastupa nasušno potrebna. Jer su naši ljudi na tim selima znali po 8 zanata, imali su samo održiva domaćinstva i kupovali su samo gas i kupovali su so.
A mi nemamo sada ništa, mi ništa ne proizvodimo. I zabranjeno nam je da bilo šta proizvodimo. Imali smo fabrike aviona, sve dok to nije prešlo u te komunističke kandže. U Batajnici je bila jedna od tih fabrika aviona. Da, u Pančevu, ne u Batajnici, Utva. Nego u Pančevu, Utva. Utva je proizvodila avione. Pa da, i koliko je bilo fabrika aviona u Vojvodini. Znači, u Bežani, nije Batajnica, nego Bežanija, pogrešila sam. Da. Izvinjavam se. Ali ovo isto bih hteo da vas pitam, dakle, posle Drugog svetskog rata je formirana komisija o Jasenovcu koja je trebala da utvrdi broj žrtava i na njenom čelu je bio profesor Srboljub Živanović. On je sa još dvojicom članova te komisije utvrdio tu neku brojku od oko 750.000, nakon čega je naprasno zabranjeno da se to iznese u javnost i profesor Živanović ne samo da nije mogao da izađe u javnost sa tim, nego je morao da napusti Jugoslaviju zato što mu je dojavljeno da mu je život ugrožen. I on je bio u Engleskoj sve do početka rata, do pada socijalizma ovde, i tek onda se prvi put vratio u zemlju posle toga. Pa jeste, profesor Živanović je na svu sreću autor velikog broja knjiga, veliki broj tih knjiga objavljeni u okviru izdavačke kuće Pešić i sinovi, i on je dao veliki broj intervjua i sada ta njegova organizacija koju vodi Dragana Tomašević, jedna sjajna žena, istraživač, intelektualac i osoba koju možemo videti kao sa pripadajući za ovo mesto pod šljivom. To je dokazni materijal od izuzetnog značaja. Međutim, materijali nestaju, znači dokumenta nestaju. Recimo ovaj dnevnik Milana Gavrilovića je Kosara Gavrilović na poziv Milorada Draškovića smestila u Hooverov institut, znači jedan od vodećih centara za dokumentaciju koji je i prikupljao dokumentaciju i naših tih političkih emigranata. I arhivirao je. U jednom trenutku Kosaru je pozvao čelni čovek Hooverovog instituta, Milorad Drašković je već bio mrtav, mislim već je umro, i rekao je da se desilo nešto vrlo neobično, a to je da je iz originala tog arhiviranog materijala dnevnika Milana Gavrilovića nestalo nekoliko strana. Ja sam je pitala, li ćete vi da tužite Hooverov institut? Ne, ali postoje na svu sreću i sad je objavljeno to pre, ne znam, 5-6 godina je i objavljen. Mislim da je službeni list objavio. To bi svakom preporučila da pročita. To ulazite direktno u središte stvari. I sa Kairo, aferom u Kairu. Moramo da znamo sve. Znači, dok se ti to tamo švrćkao po visu i primao američke propagandiste koji će od njega da naprave taj mit, jer tu propaganda odigrala neviđenu ulogu u prezentaciji tog rata. I šta, zašto je poslužio taj rat? Pa za učvršćenje onih pozicija na ovom prostoru koje odgovaraju na ovom svetskom poretku. Evo samo da vam kažem ukratko, bivši KGB agent Juri Bizmenov, on je otkrio, ima tome već, ja mislim, skoro 40 godina, to je iz 84. intervju sa Edwardom Griffinom. Eto, tu se opisuje. Znači, imamo prvo veliki rat, ideološka subverzija. To je taj komunizam koji je tu bio implementiran, gde su proizvodne snage određivale proizvodne odnose, a kako je rekao dobro profesor Milan Brdar u jednom intervju, kaže, taj kapital su ti koje je taj Karl Marx nazivao veoma sposobnim, sticali pljačkama, ubistvima i uništenjima čitavih naroda. I tako je to od početka bilo. Znači, vi imate neprekidno kontrolu uma, pri čemu starije ljude treba zastrašiti, jer tako u totalitarizmu niste smeli da zucnete.
Ljudi su kažnjevani ako slave slavu, bili su kažnjevani ako pevaju bilo koju od pesama, na primjer srpskih pesama, na primjer Igrale se Delije na sred zemlje Srbije, ubijani su naši sveštenici na i viđeniji ljudi na načine koji su bili i tekako sa pripadajući tom procesu istrebljenja svega što je pravi Srbin, izbaciti Srbina iz glave Srba. Zatim, znači, manipulacija javnim mnjenjem je takva i tolika. Ta propagandna operacija, jednom kada se završi, taj čovek nad kojim je izvedena ta operacija, on nikada neće prihvatiti da je bio izmanipulisan. Ma kakve mu činjenice podastrli. E, sada vidite. Znači, ide sledeći korak. Demoralizacija. Ona traje 15 do 20 godina. Tokom ove faze ciljna grupa su mladi ljudi. Oni se izlažu medijskoj propagandi i delovanju njih, sada već po njima popunjenom akademskom zajednicom u tom okviru. I oni počinju da dovode u pitanje integritet jedne zemlje i izazivaju se sumnje svakojake. To je ta kontrola percepcije. Znači, kontrola percepcije igra tu centralno mesto, sve činjenice postaju besmislene. Jedno od tih procesa zatiranja, veoma važnih, je zatiranje naše prave istorije. To je bilo tako u dugom roku sprovedene. I sada počinju da nestaju moralni standardi u društvu. Pogledamo sada na što liči ovaj svet, pogledamo na što liči Beograd sa onim kockarnicama, ono besprizorno, najbolji mogući prostori i lokali u gradu su pretvoreni u kockarnice, znači time ova država koja se zove Srbija sugeriše mladim ljudima tu je vama mesto. Tu je vama mesto. Onda kao ideali estetske hirurgije, jel da, kao meka moć, nekakve pevačice i tako dalje koje se izlažu onim estetskim, kao estetskim, jel da, pa se nadograđuju, postaju kiborzi pre kiborga i s onim ustima koje ne znam koga mogu da zaista deluju kao neka estetska kategorija. I šta se dešava kada to duže traje? Mi smo to imali u tom titoističkom periodu. Mi smo živeli, znači, jesmo mi imali kao socijalizam, pa mi naginjemo komunizmu, pa smo prijatelji, ne znam, nija s ovim i onim, a kad smo mi zaista proučavali prave metode eksploatacije u tim zemljama, toga nije bilo. Šta smo mi zaista osuđivali? Ne, mi smo živeli u onom svetu kao nekog rock'n'rolla, mislim, odblesaka dece cveća, u nekoj totalnoj gluposti, potpuno nesvesni sveta i načina na koji on funkcioniše. E sad, šta se dešava dalje? Imate populaciju, sad, posle 2000-te, to je evidentno. Znači, propaganda postaje kontrola uma vodeći medijski fenomen. Zapravo, sve što se vidite tamo i što vam se kaže da se dešava, to se ne dešava. Ne na taj način na koji su oni predstavili. Znači, sve postaje laž. Ali, na taj način istina prestaje da bude konstitutivna. Što su ove psihopate, globalisti, pre nekoliko godina izneli kao svoj vodeći cilj? Znači, da istina, jer prvo smo imali postmodernu i tako, pa istina je stvar gledišta i uzdrmavanje celog tog sveta, znači na nivou filozofije i humanističke, ali i na nivou, znači, celokupnog postojanja, odjednom istine nema, sve zavisi kako ja gledam, kako, pa ćemo mi negde da nađemo ili da neku ravnotežu u tim našim pogledima. E, zatim, tu istina postaje, kad nema istine, vi živite u svetu fantoma. I vaša egzistencija postaje fantomska. Korak od te fantomske egzistencije do human 2.0, znači do ovo transformacije čoveka koju oni hoće da proizvedu našim priključenjima, ubrizgavanjima putem ovih metoda koje su sad proglasili mandatornim i koje ne smiju ni da se pominju kao ni u svakom dobrom, to starom totalitarizmu. Znači, na taj način oni stvaraju čoveka kakvog žele. E, sad da vidimo dalje. Znači,
demoralizacija je završena ovde u Srbiji našeg srpskog naroda pre 2000-te. I sada, posle 2000-te, bilo je u svim tim i takođe fantomski vođenim ratovima. Ste videli da neko rukovodi tim operacijama, da treba da se završi jedna scena, znači pozorište je jedna scena, sad su to ratna dejstva i ratne scene je nešto sasvim drugo i veoma opasno i nepotrebno. I podiže se jedna scena, kraj prvog čina, evo ga drugi čin, treći čin i ovo je sada poslednji čin. I imamo delovanje otpora, koji je jako dobro sada prisutan i odgovoran za razbijanje ne samo Srbije, nego i za razbijanje zemalja diljem Bliskog istoka i oširom sveta. On je sada angažovan i u Americi i tamo treba delovati. Dakle, ne treba biti iznenađen lakoćom onoga što je urađeno Srbiji, jer je to urađeno već u doba titoizma koji je uspešno izbio Srbina iz glave Srbina. Vi kada spomenete, recimo, situaciju skandaloznu koju su ovi koji se nazivaju političarima Srbije, nisu oni nikakvi srpski političari, oni su ispostave novog svoje globalnog poretka i njihovih planova u Srbiji. I oni samo o tome misle. Tu su im podastrti avioni, kamioni i oni dele Srbiju, rasprodaju, ne znam više šta, da li se utrkuju međusobno ko će više, pri čemu ih naši životi ne zanimaju, pa su spremni, eto neka mi nemamo, kao što je Prokić rekao, Nenad Prokić, u svoje vreme, Srbija će biti, kaže, demokratska, ne, ili ne znam koju je reč upotrebio, sa Srbima ili bez njih. Dobro, on je rekao i da se zalaže za nezavisno Kosovo, to je direktno. Pa sve je rekao, ali rekla je Latinka Perović. Latinka Perović je već mnogo temeljnije pozicionirana u ovim strukturama. E, ona je rekla u mađarskom listu Mađarso iz Subotice. Da, mađarska reč, da. Rekla je 2012. godine, ona je rekla Srbi će nestati, oni ne mogu da se prilagode i zato će nestati. Narodi nastaju i nestaju, a za Srbe je predviđeno da nestaju. Ona je to razotkrila, u stvari razobličila nešto što je nama već, ma, ovim ljudima teško da je jasno, jer njima je samo šta bitno, šta njih može da uznemiri. Može da ih uznemiri teniski turnir. To njih može najviše da uznemiri, jer je najveći idol Srba Novak Đoković. I tako tim mlaćenjem, onim reketom, ostasmo bez svega jer smo gledali u taj reket. To je jedan bio od metoda kojima se ovo završilo. A zašto Latinka Perović, evo kad je već pominjemo, zašto se ona prikazuje kao neki disident za vreme komunizma, kao ona je bila protivnik tog sistema i ostalo, a evo vidimo kakve izjave daje. Dakle, to neko bi rekao da to nema neke velike razlike u njenom stavu prema Srbima. Pa znate, na taj to sistem. Proleće, te priče oko praksisovaca, oko njihovog pogleda, to hrvatsko proleće koje je, jel da, takođe bilo u sklopu tog operacionalizacije i u stvari prikrivanja tada tog što se u pozadini hrvatskog proleća zaista dešavalo, jer ne možete vi ubijati nekog i milion ljudi ubiti onako monstruozno na 57 načina ubijanja i smišljati kako ćete ga ubiti i imati to satanističko ludilo koje je trajalo. I Jasenovac nije prestao sa radom i posle oslobođenja. Ruski tenkovi nisu krenuli na Jasenovac, oni su samo produžili, trebalo je, jel da, skloniti, ukloniti što veći broj tragova. I posle se to prekrilo zemljom. Ali Latinka Perović, to je jedna, to je žena koja je radila na tome i ona je poslala Mihajla Đurića na sud. Istrpala u zatvor. Zašto? Zato što je rekao svoje mišljenje nakon promene Ustava iz 1974. godine, kada je održana jedna, znači uvek je to bilo lažno, kao sednica za diskusiju,
gde su profesori pravnog fakulteta govorili o tome, pa je Mihajlo Đurić izložio svoj pogled na to i zbog toga završio u zatvoru na godinu dana. Latinka Perović je tada rekla da ćemo na sud Mihajla Đurića. Znači, to, ta strašna stega, ne kažem ja, među komunistima je bilo veoma mnogo časnih ljudi, ali nije bilo ljudi koji su imali, i ti časni ljudi koji su razmišljali na pravi način, nisu smeli nigde da svoju misao saopšte. Zamislite vi da nismo prošli kroz to i da su takve veličine, kakvi su bili ti zaista srpski intelektualci između dva rata, ono što je iznedreno posle tih oslobodilačkih ratova, i ljudi sa takvim karakterom i sa takvom idejom važnosti i značaja očuvanja ove naše zemlje i domovine, ali ne, vi ste tu imali ljude koji su verovali, eto, bili su, znači, uvučeni u to komunističku mašinu, komunističke ideologije, koja je, zamislite kad neka komunistička ideologija počiva na ideji diktature proletarijata, a u čijoj je osnovi prolivanje ogromne buržoaske krvi. Pa to je genocid, to je krvoproliće, to je užas. Dakle, evo da samo se vratimo na Jurija Bizmenova da vidimo gde smo sada. Znači, posle toga on je utvrdio, potrebno je 20 godina da se stvori nova generacija, koji će mozak biti formatizovan u onom smeru u kome mi želimo da se kreću događaji. Znači, sad zamislite vi doći na tu ideju da nemate, da nemate muški, ženski pol, nego da imate neki treći pol, pa mu sad smišljate ime. Pa odma šta ide? Kao kod politike genocida. Zabrana. Ako izgovoriš nešto protiv LGBT populacije, odmah na sud. Ako izvedeš, kao što su neki ljudi izveli, recimo, tu je i profesor Vladimir Dimitrijević uradio analizu cele te politike seksualnosti novog globalnog poretka sa iz ugla pravoslavne optike. Znači, to je jedan naučni par excellence postupak, misaono naučni sa fantastičnim uvidima. Ali šta? Oni formiraju gomile tih svojih organizacija koje treba da premreže sistem, njima daju, svuda ih reklamiraju i daju im pravno mogućnost da svako može da vas prijavljuje, a čak može da vas prijavi NN lice. I vi imate obavezu da na poziv NN lica, na njegovu neku, ne znam, primetbu, morate da dođete sa sve svojom ličnom kartom i sa advokatom. Dakle, skandalozno zaista, ali tako se to dešava. E sad ide destabilizacija zemlje. Destabilizacija zemlje znači, ono što je kod nas bilo tokom svih tih ratova, taj proces traje oko 5 godina, i tu je cilj da ta destabilizacija izvede potpuno promenu ekonomije, odbrambeni sistem nacije i spoljne odnose. Znači, uništenje odbrambenog i ekonomskog sektora je u Srbiji sprovedeno bez greške, kao i u prethodne faze. I onda se pokreće četvrta faza. To je faza normalizacije. E, ona može da traje odavde do beskonačnosti, jer se ne zna šta treba, koji je cilj te normalizacije i šta treba da bude uopšte u toj normalizaciji kao neka vredno zastupljeno, jer u tu fazu normalizacije mi sada imamo, veoma zanimljivo, uključen čitav niz aspekata koji bi trebalo sve da zainteresuju i okrenu ka njihovom proučavanju.
Jer su tu sva pitanja otvorena. Ko radi ovo? Ko sprovodi ovaj proces uništenja života na planeti? Da li to zaista rade ljudi? Da li je to rezultat nekakvih drugih procesa? Jer mi imamo ovde zaista dramatičnu promenu i atmosfere na planeti, imamo borbu protiv CO2, koji je osnov za život. Imamo zahtev da se on kontroliše i uništi. Imamo strahovito trovanje planete, zaprašivanje iz aviona. I kod nas, nemam nikakve, znači ja dileme, da je Srbija, kao što je rečeno sad kad je ovaj litijum u pitanju, od Saveta Evrope rečeno žrtvovana zona je Srbija. Srbija je znači zona u kojoj treba Srbi da ustupe mesto ili da žive pored dok mogu, jer će ih već naći načina. Kako lepa demokratija za koju su oni, jel da, načinimo sve sigurnim za demokratiju, pa po tim parolama središe Irak, sve su tu bili neki diktatori, neki i tako dalje. Znači da Srbiju pretvore u prostor gde će se sve te količine otrova i otpada naći. I u to nema nikakve sumnje. Raskopati i izvući sve iz nje što ima. Ovi će dobiti te svoje avione, kamione, pa će mlatiti sada, proglasići, jel da, sve naše termoelektrane za najveće zagađivače, jer to mora da nestane, pa će nas grejati nekakvi vetroparkovi koje oni poseduju. Energija je ključan. Možemo da napravimo jednu emisiju gde bismo samo te njihove ključne dokumente, jedan od njih je taj dokument sa, kako oni to zovu, Black Mountain. I taj dokument je još iz 50. godina, tada je sastavljen i u centru je energija. I sada, da bi oni nas energetski eksploatisali, i da bi sve iz nas iscrpeli, mi smo odjednom, sećate se, postali resursi. Kako može čovjek da bude resurs? Ali ljudi su pristajali. I niko nije spomenuo, kaže, služba za ljudske resurse. I ja kažem, i rekao, ja molim vas, nisam resurs. Ja uopšte ni ne želim da budem resurs. Kako ja onda rekao da idem uopšte u bilo koju službu za ljudske resurse? Po najnovim dokumentima njihovim, mi više nismo resursi, mi smo sada platforme za nadogradnju tehnologijom i promenu naših genetičkih svojstava, što se sve radi o ovim genetičkim genskim terapijama i tako dalje, koje prozivaju drugim, nazivaju drugim imenom, mandatorno ih nameću i gledaju da u tom svom procesu eliminišu šta? Eliminišu ljude iznad 65 godina. Ne samo da im ne bi penzioni fondovi tu stradali, nego što su ti ljudi akumulirali kroz taj svoj, jer čoveku je potrebno dugo da živi, da bi akumulirao neko znanje, ne može to da, jer je veoma složen proces sticanja pravog znanja, mislim ove mudrosti i tih uvida dugog trajanja, i treba eliminisati sve ljudi iznad 65 godina da ne bi, jel da, tu oni mogli da prenose svoja znanja i uvide mladim generacijama. A u isto vreme, sećate se, nastala je nekakva sumanuta idolatrija mladosti, pa su krenuli svuda da prebrojavaju ljude i umesto da gledaju da imaju ljude, naravno i mlade, da uvode, ali da održavaju taj broj ljudi sa velikim iskustvom koji mogu da prenesu to na mlađe, oni su rekli, mladi moraju da vladaju, da upravljaju, oni sve znaju. Pogledajte šta je Živadin Jovanović, institucija za diplomatiju i znanja i kako je to osoba od koje bi moglo mnogo da se nauči. A ne, ona, oni fićfirići, pa svi imaju isto od delca, pa ono samo gledaju, to sam ja malo pratila kad sam bila na jednom. Naravno, ne idem na skupove koje oni organizuju, ovo je bio druge prirode, neću sad da otkrijem. U svakom slučaju, tu su dva takva fićfirića prošla i onda ovaj jedan fićfirić kaže drugom, na šta, gledaju ove prvi i drugi red, tu moramo, kaže, da uspostavljamo to.
tu moramo da guramo stvari za nas. I tako su ta dva fićfirića prošla i umjesto da nešto imaju u glavi i da nečim tu svoju glavu napune i da razmišljaju o stvarima koje su izvan toga, oni gledaju kako će da postignu neki poen u tom političkom svetu, jer oni ni nemaju percepciju da izvan tog sveta i tih ciljeva ima bilo šta. Znači, u pitanju je uvek percepcija. Dakle, mi smo bili sve vreme i čovečanstvo u znaku rata, objavljenog ili neobjavljenog, rat je stalno stanje. Čovek čim se rodi trebalo bi da je raspolaže tim informacijama da je rat trajno stanje i da mora da se sprema za taj rat. Jer pogledajmo sad, jer smo mi spremni za rat o koji ovi globalisti vode protiv čovečanstva? I da li smo? Šta mislite? Ne bih rekao. Pa ne da nismo, nego ljudi su potpuno zbunjeni, oni nemaju pojma, njima jedan dan pričaju jedno, sutradan im pričaju drugo. Oni Oni kažu, izvinite, oni kažu, nije o to, nije na meni da to, nije to moj rat, nije na meni da menjam tu nepravdu, šta možemo mi ljudi i ostalo. Pa eto, onda i nek nestanu. Ali vi mislite da nešto može njima drugo da se desi? Pa čak i da bi trebalo da im se desi. Život na planeti zahteva pre svega od nas da koristimo naš mozak. Mi to ne koristimo. Jer logično bi bilo da čovek sedne pa da razmisli, recimo, vidi šta nas uče da su ove piramide kao napravljene nekim robovskim radom i da ti u to doba nisu znali matematiku. Ma nemoj. To su priče za malu decu, znači šarenom, lažom, pune ljudima glave i to se prodaje kao zvanična istorija. Ili recimo, Srbi nisu ovde autohton narod, oni su se doselili sad, ne znam ni u kom, pomerili su tu granicu nagore, tad je bilo 5. 6. vek smo se doseljavali. Sad kasnije po toj verziji. Sad su valjda 10. vek, odgurali na 10. Kako su oni došli? Došli su sa Karpata, odakle su krenuli da se sele i sada su došli do Dunava, izvukli slamčice i preplivali Dunav. Kad su preplivali Dunav, oni su tu svi došli, jel da? I odjednom postali osvajači. I proterali su domoroce, valjda na planine, i tamo su ih na planinama poubijali i zato su oni ovde zavojevači. A onda su krenuli, po njihovoj priči, da grade velelepne zamkove i ove crkve Nemanjići, jer, a to piše, to je zvanična istoriografija u vreme SFRJ. Da su Nemanjići krenuli da grade sve te fantastične crkve i zamkove kod kojih nema ni traga ni glasa sada, jer, kaže, svako ko pravi mlado kraljevstvo, hoće da se dokaže, pa pravi takve velele. To, naravno, ne bi mogao pas maslom da pojede. I to preplivavanje Dunava, i to da došlo neko... Šta su imali? Su imali neke životinje na kojima se bilo s njima? Gde su ta objašnjenja? To se nama stalno priča. Stalno nam se tako servira priča. Pa to je nestvarno. A sad ću vam samo pokazati, ovo je knjiga Drevna Amerika, ko su zaista varvari. To je knjiga našeg diplomate Branka Vukušića, koji je veliki period vremena svog života proveo u Meksiku. I to je autor, ovo je knjiga koju treba napisati i u kontekstu Srbije. Znači, takva nam knjiga treba. On je napisao posle toga, Vesna Pešić je objavila Izdanje Pešić i sinovi, i knjigu o uništavanju Slovena. Da su Sloveni Indijanci Evrope. To je izuzetan istraživač. Ali pazite vi šta su oni uradili. Znači, kada su krenuli u svoju konkistadorsku i osvajačku operaciju prema Americi, Latinskoj i Severnoj,
onda su zapravo radili iste stvari koje sada pokušavaju da urade i Srbima sa tom politikom genocida, da od naroda žrtve naprave genocidni narod. To se odvijalo, oni su napravili crnu legendu o Aztecima i Inkama. I evo šta kaže Vukušić, ja ću samo nekako kratko da ilustrujem, mada se tu opisuje jedan izuzetno značajan moment kada oni preživale sveštenike, pripadnike Inka i Acteka, primoravaju da ispisuju crnu legendu po kojoj su Acteci i Inke žrtvovali masovno decu, uživajući u potonjim gozbama na njihovim prstićima i srcima, svadeći im srca, koje su prinosili njihovim vladarima, je li tako? To je ta crna legenda. Da ispisuju na njihovom jeziku i na njihovom pismu. Kao što sada na Filozofskom fakultetu, jel da će isto biti studenti naše istorije, podvrgnuti istim takvim tekstovima koje će ispisivati, ali ovoga puta ne, jel da ovako primorani sa nožem pod grlom, nego vrlo dobrovoljno profesori koji su tamo sada postavljeni. Pogledamo samo neka od imena, to je vrlo zanimljivo sada pratiti malo kako se ti ljudi zovu i prezivaju. Ako to su, to je Trojanski konj, uspeh Trojanskog konja. Trojanski konj dođe, postavim svoje ljude na svoja mesta, pogledamo šta Hrvati sve imaju ovde po Srbiji, šta imaju po Beogradu. Zašto je London, naša najstarija naša kafana sa onakvim ugledom, pretvorena u ideju? Zašto je u ulici Kneza Miloša, gde su diplomatska predstavništva, ideja? Zašto je, zbog čega je to tako? Da, pa imamo i najpoznatiju, ajde kažem, industriju mesa u Srbiji, za koju su se pojavili snimci, nekoliko snimaka izašlo u javnost, kako se to proizvodi, na šta liči i ostalo, što govori da to nije baš toliko zdravo kao što se reklamira. Pa ja kažem, naša Srbija je sada prazna. Ona će biti popunjena s otpadima svakojakih vrste, raskopana i potpuno uništena. Naši ljudi, evo sada sam bila na jednom skupu na kome su ljudi bili koji znaju i bave se tim stvarima, ali naši ljudi više ne znaju ni da proizvode hranu. A pazite, seme u Evropi već nestaje, već ga povlače. I to će biti zaista kao što je opisano u drevnim spisima u Bibliji. I samo vi izvolite, gospodo. Ja ne znam šta više da kažem ljudima, jer zaista kad pomislim kako su namagrčeni od strane ovih genocidalista i psihopata, kako ne mogu da uključe mozak, kako slušaju besomuču. Jedino sam ja govorila, jer se ta hrvatska muzika počela da emituje odmah posle 2000-te u svim javnim prostorima. Sam rekao, pa nisam u Hrvatskoj, zašto ja slušam hrvatsku muziku? Zašto mi više ne možemo da slušamo našu izvornu muziku? Tu je naša epigenetika zabeležena. Ljuba Manasijević je jedan nestvaran vitez koji je uradio neverovatno značajnu stvar. Ljuba Manasijević je autor pesme Bosna i Srbije i autor pesme Oj Kosovo, Kosovo, ali to ljudi ne znaju. Napravio je album iznad istoka i zapada, rekonstruisao je muziku iz tog srednjevekovnog perioda. Napisao onakve pesme koje govore o našem Kosovu, o Prizrenu, i potpuno je probudio taj zaboravljeni, izgubljeni i zabranjeni ritam. A iz muzike proističe sve. Znači, naša epigenetika najviše radi na nivou muzike. Mi slušamo non stop neke, ali tako nedotupavni neki pop, dance, neke pesme, i to je namerno urađeno. Vi više ne možete čak da puštate, jer tu postoje različite liste,
A odmah je stigla naredba, znači ona je išla preko RRA. I naredba je bila tada da hrvatska muzika mora 20% da bude emitovana na svim medijima koji imaju nacionalnu frekvenciju. A onda imate još jedan moment sa tom muzikom. Odjednom se naše svadbe pretvaraju u prostor gde se sluša nekakva programska muzika. Ta programska muzika dočekuje naše mladence sa američkim pesmama, a naravno najveći deo tog programa čine te hrvatske pesme. Niko ne problematizuje pitanje zbog čega je to tako. Pa znate zašto? Oni kažu, eto kao, mi smo tolerantni, mi smo čak neki, čuo sam da to govore, kao mi smo naslednici SFRJ, kod nas to može, mi dalje smatramo da je to naše. To nisam čula to obrazloženje. U smislu da je to naša muzika, kao eto. Nije to ne naša znam, muzika. I muzika iz Bosne i Hercegovine, iz Hrvatske, iz Crne Gore, to je sve naše, to je sve jedna scena. Kao... Ma tu treba prvo ispitati koji je to tip muzike. Zašto se ta muzika na svadbama tako glasno pušta da vi ne možete ni sa kim da porazgovarate ni slučajno ni jednu jedinu reč? Zbog čega je takva zaglušujuća buka tu prisutna? I to, zašto se ne čuva naša tradicija naših svadbi koja je tako lepa, tako veličanstvena? Mi smo građani sveta. O tome je pisao profesor Milan Brdar u Filozofiji u Dišanovom pisoaru, u tim malograđanima koji će uvek mumlati, ja sam građanin sveta, ja sam, i dok mu talože litijum, i dok nas zatrpavaju đubretom, i dok nam uvode sve ove mere koje nam uvode, i dok gledamo od strane televizije koje, i filmove koje pljuju po našoj istoriji i pretvaraju u ono smešno, jadno batrganje i pretvaranje Nemanjića u to televizijsku sliku i pretvaranje svega što je kod Srba u tu njihovu televizijsku i filmsku formu koja njima odgovara, koja treba nas da pretvori u ovu, u ove, mislim, ne znam više kako ni da nas nazovem, jer je ovo smešno postojanje jednog takvog naroda, zaista smešno. I dok sve to gledamo, ti će, kako je rekao profesor Brdar, kaže, pored tih, jel da, širokih autostrada i tih brzih pruga, mumlati, ja sam građanin sveta, ja sam građanin sveta, jao što je to šik, jao što je divno biti građanin sveta. I svi će vam to reći. Nemaju ništa, dok drugi, jel da, Hrvati su 28 sati dnevno za dom spremni. A Srbi, evo sad sklapaju, i mi o tome gde ćemo da čujemo? Šta se radi u tom vojnom sporazumu koji su sklopili ministar odbrane Hrvatske i ministar takozvane odbrane takozvanog Kosova? Šta su tu, jel da? Sad ćemo sledeću imati Oluju i Bljesak, najveće etničko čišćenje u Evropi posle Drugog svetskog rata je bilo u Hrvatskoj. I na Kosovu je bilo od Srba. A onda su oni prišli, jel, velikosrpski, i više sa tim floskulama i glupostima. I na to pristaju Srbi. I sede onako kao neke budale i slušaju tu nedotupavnu muziku, koja nema više nikakve veze s muzikom. Ako hoćemo da tražimo nešto u tom muzičkom svetu, u tom domenu, pa to su blues, jazz, to je ta muzika sa Erosom, to je španska muzika, to je bilo. Bilo je i ovde u Jugoslaviji pesama koje su bile izvanredne i koje su večne, ali ovo nije ništa, nijednu pesmu, ali ljudi znaju nekako reči tih pesama. I onda ta isto muslimanski ritam i sad naturanje priče, sad nova priča kao, jel da, oni što su bili u Osmanskom carstvu su bili Srbi, pa oni su radili, opa, ne znam ja kakve su oni uspehe tamo, pa Turska je postala sad veličanstvena zahvaljujući Srbima, mama nima bre, ne zanima me bre. Šta je radio tamo u tom Osmanskom carstvu? Je postoje šta? Treba biti ovde pa braniti nešto drugo. Da, ali znate da su sada i spotovi takvi, na primjer spot nekih repera iz Bosne i Hercegovine je sa jednim grafitom gde piše Srbe na vrbe. A zašto? Pa to je... To vam je, evo naša skupština, da. U njoj je to popularno. Jel ti poslanici gledaju te spotove, uživaju njima? Pa oni su odgovorni, ta njihova imena treba da budu sva zabeležena. Koji nisu hteli da izglasaju ovde
i koji će možda sutra izglasati Srbe na vrbe ovde, ima valjda još neka vrba da nije pala od ovog, ovoga što rade, što nas truju. Pa e, to je jedna od tih slika. Znači, verovali ili ne da čovjek može da poveruje. Imali smo ovu padavinu snežnu. Pa to, mislim, to nije ništa, taj sneg. Mi se sećamo snegova mnogo gorih. Pa sneg pada, pa prekrije. Intenziteta, brzine pada i ostalo. Ali pogledajmo, gle, čuda, ovaj sneg izvaljuje korenje, drveće sa sve korenjem koje pada. Ma hajde. I ovi ljudi gledaju, jeste, od snega je palo. Od snega je palo. Ne može drveće da padne u korena, iz korena iščupa od snega. Ali može od količine otrova i supstanci koje im postoji u tom zemljištu. I zašto nemamo ni jednu našu laboratoriju da mi proverimo šta je sada u tom zemljištu? Meni je jedan od njihovih mladih eksperata i veoma uspešnih naučnika koji radi u nekom multidisciplinarnom institutu koji je iza Pančevačkog mosta. Nedavno kad sam slušala šta je pričao, pa nisam mogla verovati svojim ušima, jer između ostalog taj naučnik koji ima 64 objavljene klasifikove publikacije u naučnim časopisima koje su recenzirani, rekao da je osiromašeni uranijum dobar za sve nas. Zalagao se za biođubrivo, a biođubrivo to vam je u stvari, ja sam rekla da to je radioaktivni otpad, radioaktivni mulj. E, to će da se proglasi ovde za biođubrivo i posle totala koji ko zna koliko je ljudi otera u smrt ovde, jer je to u stvari round up i izuzetno kancerogeno sredstvo, vrlo otrovno, koje naši ljudi svi koriste za eliminaciju korova, jer on sklanja korova, ali posle oni ni ne znaju zbog čega im je neko u kući dobio rak. I ta je rekao to, da. Ja sam rekla, a zašto vi ne... Zašto, reko, se ne meri zagađenje u okolini Bora, reko, tih kineskih postrojenja koja zagađuju Srbiju najstrašnije, jer Kinezi premeštaju svoju zagađivačku, svu moguću industriju ovde da nas truju, a tamo će praviti čistu Kinu, a što ne bi u Srbiji, može, jer se ovde već nalaze ko zna koje količine otpada nataloženog po Srbiji. A na tome neko zarađuje, naravno, i stavlja pare u svoje džepove i time i sebi i svoj porodici seče glavu, ali neće to znati jer treba da se takmiči verovatno sa, ne znam nija kim, u toj novoj nomenklaturi skupštinskoj za, ne znam nija kako oni provode svoje vreme. Ja zaista ne znam šta je u njihovim glavama. Pa evo, i taj čovek je rekao da je tamo... Da su oni radili neke istraživanja i da su podzemne vode pune kadmijuma. Kaže, zamislite, seljaci tamo piju iz svojih izvora vodu, a ona je puna kadmijuma. Ja kažem, a jel imaju oni neki drugi izvor vode? Ne imaju. A rekao, a odakle taj kadmijum? Pa od kineskih zagađivača koji zagađuju od peka pa nadole sve. I onda drveće vam iskače, jel da odjednom pravi jedan salto mortale, izvršava samoubistvo tako što će se iz korena, jel da prepoloviti, i ja to, cela Srbija puna takvog drveća, i svi kažu od snega. Pa smo, ja, stvarno, šta reći, ako drveće može da iskoči iz svog korena zbog onog snega, onda može da bude sve, i onda je sneg crn, i onda su završili posao, i ne znam što. Da li ima ovde ljudi koji ima, ako na televiziji kažu da je zagađivanje ovo, jel da, od naših termoelektrana, ko da te termoelektrane ne rade već 60, 70, 80 godina, pa mi znamo da nisu zagađivale, pa od automobila, jes da ih ima mnogo, ali od toga to zagađenje nije, nego se taloži tu ko zna šta, a da mi nemamo ni jednu laboratoriju u kojoj možemo bilo šta da proverimo. I to je tačno. I to je tačno. Da, ali ako pominju da je osiromašeni uranijum dobar, zbog čega, na primjer, kada je američka vojska dolazila da sagradi bazu Bonstil na Kosovu i Metohiji, zbog čega su oni uklonili 2 metra zemlje, dakle, taj sloj površinski zemlje od 2 metra, dakle, dubine je uklonjen da bi se onda postavio Bonstil? Znate šta, dokaza da je osiromašeni uranijum i naravno...
Imamo i presude u Italiji, stotine, tako je. Stotine preminulih italijanskih vojnika. Za leukemiju i za teška oboljenja limfnih žlezda. Imamo presudu i imamo dokaza koliko god hoćete, kao što imamo dokaza da Srebrenica nije genocid, da je u Hrvatskoj napravljen genocid, jedan od najstrašnijih genocida ikad načinjenih na ovoj planeti u kojoj je oštra konkurencija u tom pogledu. To je jedan od najstrašnijih, zamislite vi kad naprave jednu kulu bez prozora i tu stave ogroman broj ljudi i drži tu i gledaju šta će oni danima da rade, jel da i tu im i defeciraju i uriniraju i tako dalje i nabijeni su i eto, to je njima bilo uživanje, jer treba videti kako se to, šta se dešava. Dakle, dokazi su koliko hoćete. Isto kao što imate sad dokaza oko ovoj procesu koji se sada odvija u svetu, a dokaza ima koliko god hoćete. Znači, oni su na hiljade dokaza, ali tu su napravili zabranu praktično da se u medijima o tome govori, to je totalitarna potpuno politika. Pa evo, da, gospođo Đorović, vi pratite medije, znači, ovi mediji koji objavljaju dokumentarni program tipa National Geographic, History Channel i ostali, imaju svakog dana neke emisije o Hitleru. Znači, bez ono, što se kaže, bez izuzetka, ali nikada nije snimljena ni jedna jedina emisija, čak ni pomenut pojam NDH u tim emisijama. A stalno se govori Drugi svetski rat, Italija, Nemačka, Japan, i onda se govori o nekim saveznicima njihovim, nikada Hrvatska nije pomenuta, a kamoli genocida, kamoli Jasenovac. Znači, apsolutno nikada nijedna emisija nije snimljena. Pa to vam je, znate, za percepciju bilo jako važno, da oni naprave nacionalnu biografiju. Ali snimljeno Hrvatski kraljevi. Jeste, Hrvatski, eto, to vam je to. Znači, sve, nema šta nam nisu pokrali, ukrali su nam jezik. I u tome je učestvovala i ta srpska, nazove, inteligencija. To je strašnoj krađi našeg jezika. To je jer jezik nije lako stvoriti. Sama činjenica postojanja jednog tako složenog sistema, kakav je srpski jezik, to je veličanstvena činjenica. Ali su ga oni lepo, jel da, preimenovali, pa što ne zovu svoj engleski jezik, a što ga ne zovu kanadskim, australijskim, što ga ne zovu severnoameričkim, ne znam nija kakve bi sve dijalekte tu mogli da nađu, pa nek rasporede svoj, ili Nemci, nek rasporede svoj jezik na austrijski, na nemački, na Španci, da. I Španci takođe. Ne, to je urađeno srpskom jeziku. A što se tiče ove kontrole istorije, to je zaista politika genocida. Eto, politika genocida i orvelijanska istorija. Orvelijanska istorija. Znači, bila je španska jedan dokumentarac španski i to je bilo pre, takođe, mislim, 7-8 godina. U tom španskom dokumentarcu koji je govorio o Jasenovcu, nije bilo pomena da su žrtve bile Srbi. Kao žrtve su imenovani Jevreji, Romi i Hrvati komunisti, antifašisti, tako zove. I naš čovek, ne mogu sad da se, žao mi je, setim njegovog prezimena, Aleksandar se zvao, on je napravio seminario Serbiko u Madridu, jednu nevladinu organizaciju. Izuzetno je radio na tome da se o Srebrenici zna prava istina i onda je organizovao i međunarodne naučne skupove tu u Madridu. I on je napravio, i kad je bila cela ova, sećate se onaj pucanj, na svu sreću mislim da je u prazno, ali nisam sigurna, sa Francom Ferdinandom, da se Srbi proglase za odgovorne za početak Prvog svetskog rata, za izbijanje rata i za sve njegove žrtve i zašto već ne u tom kontekstu. On je napravio jedan film o Gavrilu Principu i kad je bila ta emitovana na nacionalnoj televiziji
Španije. Taj dokumentarni program sa takvim falsifikatima, on je otišao kod našeg ambasadora i zamolio ga da interveniše, da reaguje. Ambasador nije to da čuje za to. Da čuje. I onda je on pokrenuo tu akciju i skupio je ogroman broj tada potpisa i španska televizija se tada izvinila. Ali ništa, šta ćemo mi s tim? Šta ćemo mi s tim? Da, to već otišlo u etar, da. U istoriografiji zapadnoj Srbija funkcioniše samo na osnovu dva događaja. Jedan je događaj ubistvo Ferdinanda, a drugi je Srebrenica. I nema je. Nema je. To su eto njima svetski zločini. Nema je. Ali ovo je vrlo zanimljiva knjiga. Ona zaista izuzetno dobro opisuje kako nastaje crna legenda. To je potpuno ista stvar savremenih varijanti ovih crnih legendi, jer to nama Srbima hoće da prikače. Ako je Srbe za to baš briga, molim lepo, šta ćemo, ali nas je briga. Zaista, evo šta kaže, što se tiče žrtvovanja ljudi, vađenjem srca živoj žrtvi u astečkim hramovima, to se sve zasniva isključivo na dokazima iz konkistadorskih izvora. To su lažni apokrifni kodeksi i anali koji su slikovito rađeni na amate papiru po uzoru na domorodačke kodekse i knjige koje su potpuno uništene, sem nekoliko dragocenih izuzetaka. Zbog veće uverljivosti radili su ih još živi domorodački pisari po instrukcijama sveštenika u katoličkim školama za pokrštavanje. Na isti način kao izvorni, istim pismom i stilom, ali sadržajem i slikama koje je mogla da stvori samo mašta fanatičnih i primitivnih okupatora. Znači, zločin konkiste je ovo isto, to je nepojamno da Srbi budu proglašeni za genocidni narod. To je neprihvatljivo, neprihvatljivo. Bolje bi bilo svakoga dana ići u kosovski boj, nego i jedan sekund trpeti to. I sedeti tu i raspadati se u ovoj žabokrečini i paklu koji su nam namestili. A ovo što se tiče nacionalne geografije, i zaista oni se tako sprdaju sa nama. Pre nekog vremena, nije prošlo ni mesec dana od toga, nacionalna geografija na srpskom postavila je pitanje na internetu, na svojim internet sajtu, da li su Srbi najgluplji narod? Pa pošto mi gutamo sve ovo, pa možda stvarno i jesmo najgluplji narod. A pre isto tako ne znam kog vremena, što je, jedino sam ja reagovala na to, niko nije ja rekao, nekakav njihov, odnosno kao naš neki janjičar koga su oni tamo i tekako opremili svojim školovanjima u Britaniji. On je tu došao i napravio, jel da, neku svoju izložbu i onda je svuda po Beogradu posadio bilborde, nije baš svuda, ali ispred skupštine jeste, ispred politike jeste, ispred tih, znači, nekih institucija koje imaju neko nacionalno obeležje. Svud je tu posadio bilborde na kojima je pisalo "You are so stupid, please act accordingly." Znači, ti si tako glup i ponašaj se u skladu s tim. I onda su ti da bilbordi nevino postavljeni, što nisu postavljeni ispred, nije tad bila N1, ali ispred B92 ili Blica, što nisu postavljeni bili ispred Blica. Da, znači, pa sad su ispred reklame "Vi ste svet", kao da mi ne znamo to. Ovo što ambasada Sjedinjenih Država finansira. Ma sad kad, znate, to je delo, to su ove reklame "Vi ste svet" i onda prikazuju neke ljude za koje niko nije ni čuo ovde, koji su kao uspjeli u Americi. I onda suština je kao da Amerika nama saopštava da smo mi svet. Amerika nas saopštava da smo mi svet, jeste, ali mislim, tu je jedan dobar proces je tu urađen zahvaljujući ambasadorki Ljiljani Nikšić.
Ona je formirala i vitezove reda zmaja srpske diplomatije. Mislim da te osnove na kojima je ona, koje je ona postavila, to je jedna izvanredna zaista intelektualka žena, vrstan diplomata sa jednom posebnom vizijom koja shvata značaj svetosavske diplomatije, koja sigurno jeste jedinstven i neponovljiv događaj u svetskoj istoriji. Taj uticaj i ta svetosavska diplomatija. I ona sa ambicijom da se revitalizuje, odnosno da se pokrene i napravi taj korpus diplomatije koji uključuje i vitezove reda zmaja, znači sve ono što mi ipak, ma šta nama radili, mi imamo to u svojim nekako, ja pretpostavljam da i drugi ljudi imaju, ali primećujem da to, da ljudi rade, da mogu da im se probudi ta epigenetika, da počne da deluje na osnovu takvih nekih stvari. I to je svašta urađeno i u okviru toga i kontekstu toga. Čitav niz inicijativa je bio u odnosu na Amerikance, jer je postavljeno pitanje zbog čega mi odustali u vezi sa odnosima sa Amerikom. Ako se ona zasniva, jel da, na Pupinovom delovanju u Sjedinjenim američkim državama, i zbog čega ta pupinovska energija se ne bi povratila, nego bi mi sad prepustili sve, jel da, Šiptarima, Hrvatima i ne znam nija kome, tu treba sve da se nešto prepusti. I u vezi sa tim, i ta ambasada je Vi ste svet napravila taj spot, jer se prvi put viorila strana zastava, to je bila srpska zastava na Beloj kući. I to su podaci koji su sada stavljeni opet na dnevni red kao nešto iz tog istorijskog nasleđa, na šta bi mogao možda neki odnos s Amerikancima da se ponovo uspostavi. Ali imamo, nažalost, sada veoma najavu onog izuzetnog srbomrsca i ambasadora koji će naslediti Godfrija. Christopher Hill. Christophera Hilla, jeste, poznatog srbomrsca i ljubitelja bombardovanja i uništavanja Srba, jednog arogantnog tipa. I potpuno je u ostalom cela ta administracija američka okrenuta i protiv sopstvenog naroda, tako da takođe pripada to i globalističkoj, potpuno nacionalnoj i narodnoj skupini ljudi koji se uvežbavaju na... Evo sada pogledamo šta su najnoviji dokazi u vezi sa ostrvom Jeffreya Epsteina, koliko je tamo CNN-ovih, jel da, vodećih ljudi provelo vreme i u kojim sve aktivnostima provelo vreme, i taj satanizam koji je potpuno sada vidljiv, za satanizam koji se više ne krije. Mi imamo satanističke rituale na medijima u okviru obučene u ruho, jel da, novih serija, o muzici da ne govorimo. Satanizam se vidi svuda, znači na svakom mestu. To je potpuno jedna stvar neverovatna, ali hoću da kažem da je tu stavljeno snažno svetlo na činjenicu da se srpska zastava viorila na Beloj kući i da je predsednik Amerike tada izjavio i slavimo Kosovo, oslobođenje Kosova kao dan časti. To su neke stvari u istoriji te diplomatije i lično mislim da ta svetosavska diplomatija i ta energija bi mogla da postane konstitutivna u nekom smislu, ali pogledajte, kad vi imate takvu crnu legendu, znači ceo svet, jer svet ne zna, treba mnogo da zna, da li se oni bave, mislim, sigurno znaju neki Nemci, Austrijanci, neki Amerikanci, možda njih sada već dva, tri profesora koji se zaista bave time, ali ostali nemaju pojma. I Srbiju doživljavaju kao, eto, na osnovu nekih crnih legendi koje im predstavljaju, jer 20 godina propagande je dovoljno da ubedite nekoga da je sneg crn i da su Srbi crni.
Znači, to pa i njih je... same. E, njih same je najvažnije. I zato vi sad imate, recimo, ja sam zaista zgrožena ovim ponašanjem i nepoštovanjem, potpunim brisanjem naroda preko ove politike genocida koja se primenila i videla, bila vrlo vidljiva u Srpskoj skupštini. Bila sam zgrožena i činom da se, da su uveli sankcije Belorusiji. Ali sankcije Belorusiji, koje nije uvela Srbija, pogledajmo, Srbija je uvela, Beograd i Priština se dogovaraju. Pa kakav se Beograd, jedan pojam, naziv jednog grada dogovara sa nazivom drugog grada? Pa nisu, gde su se našli? Nego ti ljudi imaju imena i prezimena koji su se dogovarali. Šta je to Srbija uvela sankcije? Pa nije Srbija, uveli su ti koji su glasali, digli ruku, su uvedu sankcije. Ti su uveli. Da li je mene neko pitao ili vas da li hoćete sankcije? Pa nije me pitao. A sad prema ovom novom zakonu o referendumu koji budi Bog s nama, mislim više briše institucije i referenduma i onako bi kontrolisali svaki referendum ko što lažu i lažni su više politički izbori. Svaki oblik ideje da narod ima bilo kakvog uticaja na svoju budućnost, to ne pije vodu i neka lepo to shvate svi. Znači, uveli su oni sankcije, pa nisam ja. I neću da me neko pobrka s njima. Neću da me zovu da je Srbija uvela. Srbija nije nešto što glasa u Skupštini. Srbija je pojam i već sada već i to i nije Srbija. Ovo vam je kao neka nova endehazija. Jer se pravi koncentracioni logor, što kaže profesor Velja Abramović, logorska ludnica i važe zakonitosti i zakoni logorske ludnice. I onda vas i, kako su smeli da uvedu, bilo da pomisle da uvedu sankcije Belorusiji. Belorusija nas je podržala sve vreme tog njihovog delovanja, tog zapadnog milosrdnog anđela. E, to je njima milosrdni anđel. Dajte da mi ispemo i da vas otrujemo, da vas srušimo sve živo. Oh, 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 vi ste loši, vi imate tiranina, Milošević je tiranin. Novi Sadam i tako dalje, šta sve nije bio, a sad su im došli ovi divni. Divni koji kažu, dobro, vi nemojte mene da spominjete, jel da, u tim kontekstima, a evo, nema veze, ja ću da prećutim NDH, što me briga. Da, ali Milošević nije bio tiranin, a nakon što je navodno po njima izvršio tu tiraniju, znači u ti godinu dana, otprilike negde... Ajde, slavili su ga kao mirotvorca. Da, od Dejtona pa do onog izveštaja, dakle, do onog lex specialisa. Znači, Milošević se dobro kotirao na zapadu. Pa jeste, ali onda je kad je krenulo, odmah krenulo sa tim... Balkanski kasapin, da. Da. Andrej Vlček, vama mi je žao što je taj sjajni, on je i novinar i filmski stvaralac i jedan izvanredan intelektualac i preminuo je baš prošle godine, nažalost iznenada, u Istanbulu. Bio je bolestan, imao je neurološki poremećaj koji je nastao kao posledica posttraumatskog stres sindroma, jer je on bio na svim mogućim ratištima po Africi i bio je i ovde na prostoru Jugoslavije i provao je dosta vremena u Srebrenici. Snimao je materijale i tako dalje. Kad je sa tim svim filmskim materijalima, jer to je bilo na filmovima, znači nije bilo tada ove digitalne tehnike, i onda je se našao sa svojim izdavačem u Češkoj, kad je sletao iz aviona i samo je otišao do toaleta, kad se vratio, kaže, cela ta torba je nestala. On je pitao tog čoveka, da li si ti video tu torbu, ovde je stajala, kaže, ne. I tako su ti materijali nestali. I on je baš bio u Beogradu, već je pandemija bila, se odvijala i napravila sam jedan intervju sa njim u tom hotelu Metropol i dugo je govorio i o
tom svim tim njegovim momentima koji je proveo ovde, znači na prostoru Jugoslavije. I tada je rekao da svi koji su bili u Bosni u to doba, znači, a to su bili ni nemački novinari sa kojima je on bio, italijanski novinar, jedna internacionalna, kaže, internacionalno društvo tih novinara iz svih delova, tako, uglavnom to su bili zapadni. Kaže, svi su bili, videli o čemu se radi i bili su na srpskoj strani. A šta su izveštavali? O čemu su izveštavali? I tako, znači, nestala su mu ta dokumenta i on je bio u Beogradu jer je hteo da prikupi što više fotografija i što više informacija o posledicama bombardovanja i tako dalje, vezanih za baš tu NATO agresiju. I eto, onda je otišao u Istanbul, tad je bio u Istanbulu. Inače je dugo živo u Indoneziji. I tu je u kolima putovao od jedne tačke A do tačke B i samo je umro. Tako da, a učestvovao je i na našem tada skupu Filozofija medija, održao jedno duže predavanje. To treba prevesti pa pustiti, to je jako zanimljivo svedočanstvo o svim tim događajima i dešavanjima. Znači, to je politika genocida koju smo mi podvrgnuti i mozgovi naših ljudi su pretvoreni, po mom mišljenju, u jednu, eto, tako masu koja više nema baš izražene, nema vijuge ocrtane, nego je to neka, ne znam kako da nazovem, ljudi bez ikakve samosvesti, svesti koji su, eto, ili građani sveta ili su drugosrbijancima, šta to značilo, znači tako, sa takvim sistemom mišljenja, jel da? I to je sve sistem mišljenja, samo mrtav Srbin pravi je dobar Srbin, kao što je bio i Sheridanov poklič, kako je glasio, samo mrtav Indijanac je dobar Indijanac. I sledeće, izbacit ćemo Indijanca iz glave Indijanca. Na tome se zasniva ova zapadna civilizacija i njena delovanja su usmerena ka tome. To je jedno kontinuirano pljačkanje, zlostavljanje, ubijanje i dobro su oni pravnici koji su proučavali suđenje Slobodanu Miloševiću, oni su tu videli klicu ovog sveta koji se danas jako dobro ocrtava pred našim očima, to je svet u kome nema gde više da se pobegne od zla. E, oni su to, suđenje Miloševiću i takav krah međunarodne pravde povezali, već su videli intuitivno, jer to nisu naivni pravnici i nisu pravnici po ovom modelu po kome se ovde, jel da, sasvim dobro prilagođavaju sistemu u kome pravo i pravni sistem više neće biti uopšte moguće odvojiti od vlasti. Jer vidimo ovaj promene pravosudnih sada zakona upućuju na to da Skupština treba bira sudije, jel da? Što onda, što će nam i sudije, sudovi, evo kažete, što će nam? Uzmite nekoj preki sud pa završajte. Mislim, stvarno, što da bacamo pare više na to? Evo, pogledajte, ja lično mislim, ovaj problem s Milošem Kovićem, pa svi roditelji bi trebalo, i deca, to su već studenti, svi ispišu s tog fakulteta. Radi nešto drugo, uči neki zanat. Neki prirodni fakultet završi, da nešto naučiš drugo. Nemoj da učiš te laže, šta će ti to? Evo, šta su uradili sa etnologijom? Etnologiju potpuno brišu. Nema, zašto bi mi imali etnologiju? Zato što ne treba bude Srba. Ja mislim lično, da šta ćeš tamo, učiš NATO istoriju, ili ima bilo koje teorije, ne mogu više, dok smo imali tu ideologiju, jel da? Imali smo ideologiju, imali smo pre toga jaku filologiju, lingvistiku, sada smo imali ideologiju u formi marksizma koja se utuvljivala u glavu,
proizvodne snage određuju proizvodne odnose i tako dalje. Da li će odumreti država u komunizmu ili jačati, ne, u socijalizmu, da li odumire ili jača, šta, eto tako neke floskulice, posle ova neoliberalna glupost, koja ništa ne znači, onda sve te ekonomije, pa valjda kad bi te ekonomije tolike koliko su se razvile, bile neka nauka, pa valjda svet ne bi bio u ovakvom stanju u kome je danas, jel? Da. Šta i šta će to bilo kome? Dočekali smo da nauka koja se toliko razvijala, da je udarila o zid. Nauka koja se toliko razvijala, koju su nam prodavali i sad nam je prodaju, ali u kojoj formi? U formi da se ne sme sumnjati u ono što kažu takozvani eksperti. Oni su nova sveštenička klasa i nove inkvizicijske lomače i novi inkvizicijski sudovi su otvoreni i rade 24 sata kako bi žigosali svako ko sumnje u njihovu ekspertizu. Sve to osmislio Bertrand Russell. Pogledajte, to upravo piše u njegovoj knjizi Uticaj nauke na društvo, da razmišljajući o tome kako će ta njegova klasa, jer on je pripadao isto toj klasi, znači tih, jel da, lordova i genocidalista britanskih, onda su oni razmatrajući kako da naprave društvo u kome će se globalno vladati čovečanstvom, tu je taj spis Bertranda Russella, Uticaj nauke na društvo, The Impact of Science on Society, to može svako da skine u formi u PDF i da pročita. I ja nadam se da neće vam smrzeti da to pročitate, pa pročitajte. Tu je rekao Bertrand Russell, najvažniji zadatak modernih propagandista biće da uvere ljude da je sneg crn. Da bi ubedili ljude da je sneg crn, potrebno je da krenu da ih ubeđuju od najkasnije 5. godine života. I tada treba tu decu naučiti da su roditelji i porodice i tako dalje nešto nazadno, nešto što stvara tu retrogradnu svest i da deca su napredna, moraju da se ispoljavaju i tako dalje. Drugo je upravo delovanje putem muzike i to ovakve muzike kako se non stop sluša. Jer, kaže, tada umovi postaju mnogo podložniji i mozak se uopšte ne bavi mišljenjem, nego jednostavno zapada u to stanje koje pred jedan drugi teoretičar Paul Virilio zove polarna inercija. Znači, to je stanje impotentnog zatočeništva pred svetlucavim TV ekranima koji vam u glavu sipaju sve što žele. Vaše misli nisu vaše. Vi mislite ono što vam drugi preko te, to je takva upotreba muzike i takva upotreba svetla i to bi trebalo zaista otvoriti jedan institut za novi svetski poredak da bi se to moglo sve da vidi. Sve da vidi. I kada gledate neku televiziju, kada gledate recimo N1, kada kupujete Blitz, kada sve te, pogledajte ko je vlasnik te televizije. I da li iza toga stoje obaveštajne službe zemalja kojima predajete svoje umove i verujete im. I pogledajte u čijim su tajkunskim rukama i na koji način funkcionišu ostali mediji. Pa onda se nećete čuditi kada pročitate ono što možete da pročitate i vidite u svim tim medijima, moći će čovek da prepozna. Kada je recimo jedna jako dobra bila, to je zaista bila izuzetna inicijativa, to je profesorka Tijana Mandić pokrenula na fakultetu dramskih sa svojom studentkinjom Natašom Milović. I ta inicijativa imala naziv Zašto misliš da sam tako glupa? I to je analizirano delovanje Edvarda Bernesa, koji je otac PR-a, dvostruki nećak Sigmunda Freuda i čovek koji je zapravo stvorio ceo ovaj sistem propagandnog delovanja gde iza stoje, jer ovo je jedan psihološki rat. Ova operacija koja je sprovedena nad nama, to je masovna hipnoza. Mi smo bili pod masovnom hipnozom u vreme titoizma. Pod masovnom hipnozom.
Tako se ovde govorilo, jel da 700.000 žrtava, nikom više to nije ništa značilo u Jasenovcu, to je bilo ništa. Nije to bitno uopšte kakvi šta, bilo je šta je bilo, bratstvo jedinstvo je jao što je divno, sad krasno i lepo i tako dalje. Još malte ne su se Srbi izvinjavali što su izvekli vratove i gledali kako da im se dodvore i klečali pred Titovim nogama do besvesti i plakali za njim onako neutešno. I to je bila jedna masovna hipnoza. Da posle onakvih ubistava, zverskih, se vi idete da ljubite sa ubicama, dželatima i tako dalje, kao da toga nema i da ih nije, kako narod mora pretrpi neki ozbiljan poremećaj. Takav narod mora da pretrpi nekakav ozbiljan poremećaj. I onda je krenula ta propaganda, ta mesmerizacija, jao, pa onda nesvrstan, jao, pa što je bilo to, kako su to lepe slike, pa kako je to sve. A umeđu vremenu se završava posao, Srbija se deli na pokrajine, i briše se taj nacionalni ovaj, srpski element, i nestaje Srbin iz glave Srbina. Neste, pravoslavlje je bilo potpuno. Da, i onda mogu da se i prekure granice Srbije. Sve može. Da se izdvoji deo teritorije, pa da se srpski narod proglasi nekim, da kažemo, osvajačima ovih bivših jugoslovenskih republika. Tako je. A da se izvrši najveće masovno čišćenje u Evropi, u istoj toj europskoj NDH, odnosno europskoj državi Hrvatskoj. I da mi sada tu sedimo i da slušamo, jel da, tu besmislenu, nedotupavnu, ogavnu muziku koja, bez obzira ko da je izvodi, njim ona nema nacionalni predznak, ali ovde se namerno sluša ta hrvatska muzika, pa nju spominje. Jer, evo, prebrojte vi koji slušate ove naksije, kako li se zovu, 1, 2, 3, 4, ima milion tih radio, radio JAT, prebrojte. Na 9 hrvatskih pesama ide jedna koja nije hrvatska. Pa, mislim, stvarno. I to nikom ne smete, jer smo mi šta, budale, šta reći. Nemam, mislim, pretvoreni smo u ljude koji su formatizovani na sopstveni nestanak i pravimo mašineriju za sopstveni nestanak. Hvala Bogu, ljudi su malo sada ipak se probudili u veze sa ovim litijumom, ali to je naravno isfinansirano i radit će po principu dok ne srušimo slobu, a onda ćemo da napravimo sve što hoćemo. Ja uopšte nemam ideju da to može bez naše, to je patrijarh Pavle dobro rekao, bit će nam bolje kad budemo bolji. I ako budemo bolji, ako budemo pametni, a to nije potrebno ništa drugo nego sesti pa misliti. Znači, dobijete neku informaciju, sednite, mislite, pronađite, uvek mogu da se pronađu dobri izvori, proučite nešto danas. Evo, recimo, ja svima preporučujem da Slobodana Kljakića pročitaju, ovo je Konspiracija zavere, Konspiracija ćutanja, to je jedna mala knjiga koja se upravo bavi zaverom ćutanja, ona je na engleskom objavljena. Verovatno ima i na srpskom, ja imam ovo na engleskom. I verovatno je lako pribavljiva. Pa govori o organizaciji zavere, ćutanja o ustaškim zločinama. Pa meni je profesor McCormick sa da li on sa Carolina, sad sam zaboravila, istoričar, on je napisao knjigu o hrvatskom genocidu. On je govorio o tome kako nestaju podaci, takođe, kako se brišu, kako nestaju ti podaci. Pa Nešić, koji je tad bio u Dverima, koji sad je na čelu, Branimir Nešić, koji je na čelu izdavačke kuće Katena Mundi, njega je Kijuk jedne godine poslao u jednu određenu bolnicu da pokupi i da napravi fotokopije određenih dokumenata koji su se tamo nalazile, u Americi je to bilo. I on je otišao tamo i žena koja je radila, znači, u toj arhivi je rekla, sačekajte, evo, sad ću vam dati, on je imao sve broje, sve gde treba potražiti.
i vratila se i rekla ovo je prvi put da se ovako nešto desilo, ovih dokumenta nema. Znači, to se sklanja. Što je sklonjeno iz Srbije? Zašto je kao uništena biblioteka na Kosančićevom vencu? Da bi nestali naši srednjovekovni spisi i knjige? Da bi to nestalo, da bi mogli da kažu da smo se doseljavali sa onim slamčicama Dišića i sada vi kad vidite kako je to, jel da podrška se... Sada sve okolne ove republike, bivše jugoslovenske republike, tvrde da se njihovi narodi nisu niotkuda doseljavali, nego da su autohtoni. I samo naša deca uče. Ali ako to spomenete, bilo gde, on vam se nakači armija nekakvih, ne znam, fantomskih. I najjači lobi je taj lobi protiv prećutane istorije. On je jači od ustaškog lobija. Mislim, više deluje. Zašto? Zato što su ovi završili posao, pa Srbe baš briga za žrtvu u NDH. Ali i zato rade još uvek na ovaj priču o staroj istoriji. Tu im se bude ti damari, pa to treba, jel da, kakve smo mi budale i šta mi pričamo i kako smemo da govorimo da smo ovde autohtoni i da smo, eto, i Lepenski vir i Vinče, da i da smo jednostavno naslednici tih svih civilizacija koje su bile tu na našem prostoru. I osim toga pogledajmo samo kako se ranohrišćanska bazilika zatrpava, lako našla se na putu, to je iz drugog veka. Znači, našla se na putu, na trasi auto, a što se našla na trasi autoputa? Što ta trasa nije zaobišla, to nalaziš ti tu ranohrišćansku baziliku. Ona se našla iz drugog veka na put koji u 21. veku se gradi. To ste odlično rekli. Pa onda onaj hrast naš, koji pamti pad Vizantije, on se našao, on mora da bude iščupan. I sa kakvom sladostrašću su to uradili? Sladostrašćem. Se sećate? Dakle, ja ne znam, evo poruka moja pred ovu godinu, 22. Ljudski rod je na velikoj, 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 veoma zahtevajućoj putanji. On je bačen iz bezdan i čekaju kad će da nestane, da prestane da postoji. To rade sa jednom ogromnom strašću i radošću, ali ukoliko čovek pokrene svoje autentične sposobnosti mišljenja i nepristajanja, no ovde jednostavno ne treba pristati na novi svetski poredak. Te marionetice koje su ispostavljene svuda, to su smešne pojave, oni više nemaju nikakvu ideologiju, oni su obrisali kulturu. Vi kada izbrišete kulturu, vi ste načinili svet sasvim određenim. Znači, i kao uvek, postoje dve grupe ljudi. Jedna grupa ljudi je ta mehanicistička, koja živi materialističkim životom, koja se lako uklapa u sistem, jer je cela struktura ličnosti prilagođena tome da bude tu neki šraf u tom mehanizmu, koju nije briga šta će, da li će sutra svojim mehanizmom da samelje 500 miliona ljudi i smatraće da je to dobro što radi, jer je to za dobrobit, jer je prekobrojna populacija krenula da uništava sirotu planetu. I to su ti koji će pristati na te čipove, na te augmented reality, na human 2.0, znači na sve te njihove tehnologije koje će ga uključiti u svet kojim i pripada. Znači, to je taj kompjuterizovan, mehanicistički svet. A sa druge strane su ljudi koji su kreativni, koji imaju ideje, koji imaju vezu sa Bogom, koji imaju vezu sa životom, sa tajnama rađanja, koji su u stanju da svojim mišljenjem stvaraju i kreiraju nešto izvan ovog zadatog sveta propasti. I tako je podela veoma sada žestoka među ljudima. Ona je, rekla bih, i prirodna. A sa druge strane, znači, na nama je ljudima da, no sad je ovo jedan veliki test. Ako nas
I ogromna je energija uperena, ali uzmite, proučavajte. Evo ja recimo sada se bavim proučavanjem vrlo zanimljive stvari i možemo da više ne oduzimam vreme, jer verovatno je kraj emisije. Ali recimo bavim se sada tim jednim od veoma važnih momenata u ljudskoj istoriji našoj, novijoj, a to je ubistvo Johna Fitzgeralda Kennedyja. To ubistvo je veoma važno tačno razumeti. I kada malo uđete, to je vrlo složeno pitanje. I tu se raspliću mnoge tajne oko ovo ko to radi. Ko uništava čovečanstvo? E, odgovor na to pitanje se krije i iza tog ubistva. Sigurno nije Oswald, da kažem, ovaj samostalni. Onako, a u pitanju je, koliko ja vidim i razumem, ti upravo tajni fajlovi koji se tiču tajnih zapravo. I onda ubistvo Oswalda i tako dalje. Jeste, ali tajna je u upravo ovim dešavanjima koja su mogući boravak ovde, znači bića sa drugih planeta. I da su tajni dosijeji u vezi sa tim. E, to je onda dramatično povezano sa našim savremenim, sadašnjim trenutkom. Jer zašto bi, bez obzira, ovi se spremaju, znači imaju i banke semena na Svarbaldu svuda, sve biljke ovog sveta su pokupili, svo njihovo semenje tu su pohranili, imaju podzemne gradove, imaju svoje ostrva, imaju bunkere, opremili su se ti elitisti za to. Ne znam da li su se ovi ovde opremili za to, možda i jesu, ali koliko imaju mozga, ne verujem, da misle o tome sad, verovatno misle ko će više miliona da dobije rasprodajući naš EPS i trujući Srbiju, jer u tome očevidno svi uživaju. Nikom, i da nas proglase za genocidne, u što će tada biti, bravo, bravo. I to rade globalisti ovi vodeći u svetu, ali sve u svemu mislim da niko ne bi tako dramatično menjao uslove za život i povlačio ih za život na planeti, a da je zaista čovek. Ne verujem da bi to radio. E sad, o čemu se radi? Pa možemo da mislimo o tome i da iznosimo svoje uvide, a što se tiče naših ljudi, naših Srba, trebalo bi da brinu o tome da imaju sakupljeno seme, da brinu o tome da imaju neku zemlju na kojoj će ga posaditi, da brinu o tome da čuvaju veru predačku i da bude svoju sposobnost da budu, da imaju herojsku egzistenciju i misleću egzistenciju, da umesto ovih, mada mislim se malo ipak popravila situacija, jer jedno vreme je bilo toliko nemišljenja da ste bili, kad odete, obavijeni tom glupošću, a sada ipak mislim da se malo to budi. E pa trebalo bi da budemo onako svetleće, misleće buktinje i da pravimo svet po meri tog mišljenja i tog svetla koje, ja mislim da se ipak vidi u tami, uprkos mraku ovih globalista koji nam ništa ne nude osim nove sojeve i smrt. Globalisti kažu da nas ima previše, ja se slažem, višak su oni. Oni su veliki višak i trebalo bi da nestanu, jer dosta su bili tu, dosta je, ovo njihovo vreme u svakom slučaju mislim da prolazi. I želim svima srećne božićne praznike i novogodišnje praznike i mnogo zdravlja, sreće, ljubavi i mišljenja u ovoj 22. presudnoj godini i vama, Aleksandre, takođe. Hvala mnogo, poštovana gospođa Đorović, na gostovanju i uz ove prelepe želje, dakle, i našim gledaocima i vama, i zahvalno što ste ih poželeli i gledaocima i meni,
eto da završimo optimistično ovu emisiju i da kažemo gledaocima, dakle čuli ste gospođu Đorović šta je rekla, dakle sledeća emisija će se baviti upravo ovim temama vezano za Kennedy-a, za te tajne dosije i ostalo, i sa velikim zadovoljstvom verujem da iščekujete i sledeće druženje sa, kažem, našom dragom Biljanom Đorović. Hvala vam još jednom i sve najbolje od srca. Hvala vam puno. Poštovani gledalci, gledali ste intervju produkcije Balkan Info. Hvala vam na pažnji i prijatno. Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu u radu naše produkcije. Možete nas podržati simboličnom donacijom ili kupovinom naših proizvoda na sajtu balkaninfo.rs.